Stvarno da čestitam na pobedi, mada ruku na srce, jedni i drugi su tokom utakmice, rekao bih, jedva čekali se sve završi. U posljednjoj četvrtini Pirot je odigrao užasno slabo. Vama sve čestitke na pobedi, ipak ste bolja ekipa. Dobro, hvala vam na čestitkama pre svega. Ova utakmica je više bila revijalna. Obe ekipe su možda ispunili svoje neke ciljeve. Ekipa Pirota je obezbedila opstanak odavno. Mi smo jurali to drugo mesto koje vodi u KLS. Međutim, uspeli. Celom prilika nismo uspeli. Mali roster igrača, novi povrede, neke stvari se nisu namestile, ali dobro. Moramo biti zadovoljni ovom sezonom, kao i... E, oni će doći ovde, evo, pogledaj. Ajde, stvarno dobra atmosfera u ekipi i to je najveći ključ uspeha ekipe Veliki plan. Tako je bilo prošle godine kod nas. Nadam se da će sledeće da bude. Daj Bož, hvala i sve čestitke.